Sanjin Horvat, učesnik elite, samoinicijativno je napustio reality izašavši kroz kapiju, tako je Sanjin Horvat diskvalifikovan iz realitija. Voditeljka Dušica Jakovljić saopštila je gledaocima, tako i takmičarima, da će televizija Pink podneti tužbu protiv Sanjina, budući da je pobegao sa velelepnog imanja u Šimunovcima. On će morati da plati kaznu od 50.000 eura. Iako Sanjin Horvat je nedavno dobio poziv sa majkom, te je vidno razočaran što mu se devojka nije javila, pa je odlučio da raskine sa njom. Prenesi Nataši, to jest devojci, da je kraj sa nama, problem je ona, rekao je Sanjin, koji se od početka realitija zbližio sa Milenom Kačavedom, pa se pretpostavlja da je i ona razlog što je stavio tačku na vezu. Nemoj tako, Sanjine, mi te volimo i ona te voli, rekla je njegova majka. Moj problem je sa njom, hteo sam da joj kažem. Zovi je odmah s drugog telefona i prenesi joj. Odmah joj prenesi, hoću nju da čujem, da joj nešto poručim, dodaje Sanjin tada.